jednim od autora ovog projekta, gospodinom Miodragom Micićem, diplomiranim elektroinženjerom. Gospodine Miciću, dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan, hvala. Ja već rekoh ponovo iz Užica, što znači da smo jednom ranijom prilikom razgovarali i ovdje predstavljali vaš CD koji se zvao Užice. Užice nekad i sad. Jedna multimedijalna i vrlo uspešna prezentacija grada. Danas predstavljamo šta? Danas predstavljamo CD-ROM pod nazivom CD Bukvar, koji je namenjen deci predškolskog uzrasta, da kažem već od 4 godine, pa do, recimo, dece 10 godina. Na tom bukvaru, na jedan baš prihvatljiv dečiji način, je urađeno... Znači, multimedija je kompletno primjenjena. Multimedija je kompletno primjenjena i na tom disku deca mogu da uče pisanje. Možemo li mi i deo ovoga što je rečeno i da vidimo kako izgleda? Znači, ima i zvučni zapis. Da, tu je sve urađeno, pošto normalno polazimo i disk smo uradili za decu koje ne znaju da čitaju i da pišu. Evo, sad ćemo malo da poslušamo, da vidimo kako izgleda. Ovo bi bio, znači, uvodni taj intro za ovaj CD. Na ovom disku je obuhvaćeno svako slovo sa više aspekata, kroz interesantnu priču o svakom slovu, kroz recitaciju i brzalicu, kroz ekološku poruku. Zatim, za svako slovo postoji bojanka. Ja sad mogu uspod malo i da demonstriram. Normalno, na početku samog rada postoji jedna provera znanja dece rada na kompjuteru, s tim što deca moraju, znači, da kliknu ove neke loptice, pčelice i neke druge elemente da bi mi mogli da vidimo da li deca znaju uopšte koja je leva, koja je desna strana, šta je gore, šta dole. U delu predviđenom za vežbu pisanja reči postoji više od 400 ilustracija gde deca mogu da nauče, znači kao moderna slogarica ili slovarica da slože neke reči. Normalno, redosled slova je korišćen, onaj redosled iz ovih nastavnih bukvara iz prvog razreda, znači sve rađeno u saradnji sa prosvetarima, tako da kažem. A od nastavku sada kako smo to radili će pričati moj kolega. Hvala vam, gospodine Miciću. Zbog naših scenografsko-tehničkih uslova mi smo prinuđeni da koautore po principu 1 po 1 predstavimo našim gledalcima. Vama hvala na razgovoru. Hvala vam. Razgovor o CD Bukvaru nastavljamo sa drugim koautorom, gospodinom Nebojšom Danilovićem. Nebojša, dobrodošli i vi u našu emisiju. Evo, čuli smo nekoliko osnovnih informacija o CD Bukvaru, a od vas bi mogli da čujemo, recimo, konfiguracija računara koji je softver korišćen i tako dalje. Pa je ovako, znači, minimalna konfiguracija bila bi neki 486 računar sa CD... To je upravo ono što većina škola i posjeduje. Da. Sa nekim CD čitačem 4-brzincem. Normalno tu će rad biti malo sporiji, ali... Zvučna kartica, zvučna kartica, ako može, normalno, bilo bi dobro. Softver koji je korišćen je malo možda slabije ovdje zastupljen na našim prostorima. To je Multimedia Toolbook Authoring System. Obično svi to rade nekim drugim alatima, direktorom, ali eto, mi smo se odlučili zato što ima dosta mogućnosti. Normalno, uz taj softver korišćeno je dosta klasičnih softvera već za takve poslove kao što su... Kad već pominjete da je dosta toga korišćeno, da li ste koristili iskustva nekih stručnjaka, obzirom da je ovo ipak pedagogija, edukativno? Kako da ne, mislim, tokom celog rada, tih 9 mjeseci kod nas su dolazili, znači, pedagozi koji su koordinirali taj naš rad, znači, ta saradnja je bila maksimalna u tom smislu. Recite mi gde se uslovno rečeno može naći, odnosno kupiti, naručiti ovaj... Pa za sada Bukvar se može naći samo kod nas, znači pouzećem, mada se pregovara sada sa nekoliko firmi u Beogradu da se uzme ta prodaja dalje. I recite nam samo još, verovatno imate nekakve planove za budućnost, ako ste raspoložili da otkrijete našim gledalcima? Pa eto, mogu ukratko kažem da se rade neki još naslovi, znači CD-ROM naslovi koji će također budu edukativni također za decu malo starijeg možda uzrasta, ali otprilike je to. Pa dobro, gospodine Daniloviću, vama hvala na razgovoru, srećan put i pozdravite vaše lepo Užice, a vašem CD Bukvaru želimo da se što pre useli u što više škola. Hvala.